Šta je skuplje? Oprostiti prevaru ili osvetiti se? Bračni trougao. Od utorka do petka u 21.30. Repriza oko 13.30. Radnim danima. Sad na samom kraju razgovaramo malo o sportu. Evo, ne znam se koji sportisti su nam uspešniji. Odbojkašice u polufinalu, teniser Novak Đoković u trećem kolu protiv Laslao Đerea, košarkaši su prošli dalje. Ne znam se o kome ćemo pre da pričamo. Evo, sa nama je Vladimir Tomković. Operacija naša. Dobro jutro. Našeg košarkaša, njemu je pozivo na kraju utakmice sa Južnim Sudanom juče i niko nije znao o čemu se radi, nešto napad bubrega, šta je to bilo? On je dobio udarac u bubreg, ali to se dogodilo, maltene ta utakmica je tako tekla da je bila mnogo ranije završena rezultatski, u smislu sve je bilo jasno, naši će da pobede i na nekih minut i po pre kraja meča neka borba pod košem, on je dobio udarac u bubreg, izašao iz igre odmah. Međutim, niko nije primetio, govorimo o izveštačima i informera i ostalih medija koji su tamo, niko nije primetio da se bilo šta dramatično tu dešava. Međutim, on je valjda tokom noći, u nastavku dana i tokom noći osjećao bolove, imao ozbiljnije, da kažem, probleme. Hitno je prebačen tamo u urgentni centar u Manili, a onda i operisan. Doktor reprezentacije je budno pratio sve što se dešavalo i najvažnija stvar je da funkcije organa nisu ne dovode se u pitanje, znači sačuvane su sve funkcije, Boriša Cimanić će biti dobro, a ono što eto nije dobra vest je da je za njega završeno svetsko prvenstvo, on neće moći do kraja turnira da igra i da pomogne reprezentaciji. Već sledeći meč je sutra na programu protiv Italije. Italijani su nam stari dužnici, ovde su nas pobedili u onim kvalifikacijama za olimpijske igre, pa su nas prošle godine pobedili na evropskom prvenstvu, tako da verujem da će ovi momci sad imati baš onako poseban... To je zato što je se u jednom času selektor Pešić izgubio i zaboravio da postoji Nikola Jokić, koji je 10 minuta sedeo na klupi i on se nije setio da ga stavi u odlučnim momentima u igru. To su one i u sportu... Čekaj, je li moguće da je Pešić toliko dementan da on ne zna ko je Nikola Jokić? A sad traži da igra Nikola Jokić. Pa čekaj, na šta to liče? Ne bih ja baš tu kvalifikaciju upotrebio za njega i sad pokazuje da nije dementan. Ne, kad smo počeli da gubimo od Italijana, on se izgubio. On je prisutan građanin, on ne zna gde je Jokić, pa zna šta to liče. To su, sad sam teo da kažem, to su one situacije koje imate ne samo u sportu, nego u životu. Je možete izgubiti čovjek tamo. Kad vam se nešto desi... Evo Pixi na svjetskom prvenstvu u Katar. Evo Pixi u nekoliko momenta je zaspo na klupi, a mi gubimo. Ono protiv Švajcarske, one dramatične stvari. I Pixi spava, cela planeta gleda. Šta je to? Viši da je Dali zaspo u ime Hrvatske. Pa to je nemoguće. Ne znam, to su neke situacije kad čovjek Dali onako, ne znam, blokira u trenutku, veruje u ono što trenutno vidi ispred sebe, znači onaj tim koji mu je na terenu, koji je poslao ono što im je rekao da rade, valjda uporno se nada svakog časa da će da proradi ta baš ideja, ona ne daje rezultat i onda eto, dešava se. Mislim da nikad, ajde, možda ćemo imati priliku u nekom narednom periodu da Svetislav Pešić nam da objašnjenje šta se zaista, jer svi su u čudu šta se to dogodilo na tom prethodnom evropskom prvenstvu i zašto stvarno on ni jednog trenutka nije posegao za Nikolom Jokićem koji je najjači. On je rekao da mu ne treba Nikola Jokić. On je čak bio ubeđen da bez Jokića bolje igramo na ovom svetskom prvenstvu. Igramo dobro. Igramo stvarno dobro. Jer kaže Nikola Jokić smeta u igri. To je u toj strategiji Pešića. Ne verujem. Ne verujem. Evo sad, mnogi izdvajaju ovog Nikolu Jovića kao otkriće, kao... Apsolutno. Da, on je totalno otkrovenje. Dečko koji debituje prvi put igra veliko takmičenje za reprezentaciju. Međutim, kako su ga baš juče prekviče pitali novinari šta je tajna da igraš kao mator. Jer on stvarno igra kao da ima iza sebe... ne znam koliko svetskih i evropskih prvenstva sa toliko samopouzdanja, sigurnosti. On je otkrio, to jest objasnio da iza toga stoji ogromna podrška koju ima i od saigrača i od selektora koji mu govore šutiraj. Ali naši najveći igrači su tako eksplodirali kao mladi kad su prvi put ulazili i u reprezentaciju Jugoslavije i reprezentaciju Srbije.
Pa jeste, pa to je jedna od tajni ili kako bih rekao tih začina naše košarke, naše škole košarke, što uvek imamo neke nove momke koje isplivaju i na kraju krajeva glavna odlika najboljih igrača je ta što se dokažu onda kad je najpotrebnije. E tako je i sada. Znači, nama je potreban sada jedan ili dva igrača, neki mimo, ok, svi znamo i očekujemo da će Bogdan Bogdanović da uradi mnogo, Nikola Milutinov pod košem kao centar da će da najviše uradi da zameni Nikolu Jokića, ajde, Gudurić koji je i igrao u NBA-u i vratio se u Evropu i u Euroligi je standardan i sve, ali uvek nam treba ta još jedan ili dvojica novih koji će da iskoče i sada je to Nikola Jović i baš tako, takvi momci i takve partije kao što su njegove, nam daju za pravo da se nadamo da ova reprezentacija ipak može mnogo da uradi, može daleko da dogura. Sada ako u ovoj grupi, u drugoj fazi takmičenja, ta nova grupa koja je formirana, ako tu pobedimo Italiju, Dominikansku republiku, osvojimo prvo mesto, onda verovatno izbegavamo Amerikance u četvrt finalu, samim tim se otvaraju vrata da stignemo verovatno i do borbe za Italiju. Red je da i mi pobedimo Italiju, pobeđuje ko stigne. Red bi bio, kaže malo prvo. Evo svi pobeđuju, samo mi ništa. Ma sad ćemo i mi. Pa ne znam šta je, to isto zna u sportu da bude nezgodno kad te jednom neko... Čekaj, pre ovih odlučnih utakmica sa Italijom, mi smo njih za doručak pobeđivali. Jeste, jeste. I sad kad je trebao... Oni su bili nama, ajde da kažem, redovne mušterije. Za trening su nam služili. Pa uvek su, da, dobar sparing partner bili, jaki su, imaju jako... Danas je žreb za Ligu šampiona, Crvena zvezda... bira protivnike, vidjet ćemo šta će biti. Šta ti očekuje? Imali Zvezda šanse? Mi smo imali tu razni period, sjećamo se onog veličanstvene pobede nad Liverpoolom 2-0. Bilo bi dobro kad bi mogla da bira, nećemo će. Ali sjećamo se i debakla. Najveći što je bio kad smo igrali sa Paris Saint-Germainom, izgubili 6-0 i optužili da je Zvezda namestila utakmicu. Da nije mogla da primi 6 komada ako ne namesti utakmicu. Dobro, to je neka priča koja je... A bila afera. Jeste, ali je imala neslavan kraj. Mislim, tu se ništa nije dogodilo na kraju. To je sve... Čekaj, Zvezda ne može da primi 6 komada ako ne namesti utakmicu. Može. Nažalost može. Mislim, od onako Paris Saint-Germain kogod da primi 6 komada nije, mislim, i Barcelona je primila 4. Kako tumačiš odlazak Milorada Vučevića? Dugo je u Partizanu. Očigledno da više nije mogao da podnese. Doživali su brodalom u evropskim takmičenjima. Mada u domaćem prvenstvu stoje dobro. Pa sad, zato što su odigrana 3 kola, već tamo u 7., 8. Prethodne sezone su nam pokazali, već tamo oko 7., 8. počinje da se pravi ozbiljnija razlika, Partizan zaostaje. Pisali smo mi pre nekoliko dana i to je juče dobilo epilog da je Vučelić još pre par meseci maltene digao ruke od kluba. On je sve ređe se pojavljivao na stadionu, recimo što je ranije bilo nezamislivo i nesvojstveno svim prethodnim predsednicima. Nije se pojavio na toj prozivci prvom treningu na početku sezone kad predsednik izađe pa saopšte igračima očekivanja, šta se od njih očekuje, šta treba da rade i sve ostalo. Imao je Partizan organizovao neku spektakularnu promociju novog dresa u jednom hotelu, od najpoznatijih hotela u gradu trenutno, onako gala proslava, on se jedini nije pojavio. Već tad su počela govorkanje, već tad je postalo jasno da tu nešto neštima, a onda smo, da kažemo, ljudi bliski klubu saznali da je on zaista nekoliko meseci unazad već digao ruke i da se toliko... Pa imao i zdravstvenih problema i sa koronom. Imao je, da. On kad je imao koronu, on je baš se oporavljao dugo. Ali mislim da je sve onako ga je stiglo pomalo. I to nezadovoljstvo veliko navijača. Mislim da je to uticalo na njega. Čekaj, i on nije navikao da ga... On je bio omiljeni čovjek u gradu da ga vređaju navijači. Pa verovatno. Verovatno, kažem, ima i svega toga. Mislim, on je uvek onako se gospodski držao. Šta god, kakva god. I kad su bile i te i krizne situacije ranije u Partizanu i problemi... I ovi ataci na njega kad je smenjivan sa mesta predsjednika sportskog društva. Imao je velike... Sigurno ga je to sve izmorilo. I taj sukup koji ima i sa Ostojom Milovićem koji je sada predsjednik sportskog društva. Ali konstantno imali smo skoro tu stvarno ružnu situaciju u Partizanu da nije bilo struje na stadionu. Pa su prebacivali odgovornost jedni na drugi. A to je odgovornost sportskog društva, te fudbalskog kluba, te
sigurno ga je to sigurno. Nadamo se da će Zvezda stići u finale. Navijamo za sve naše sportiste. Lige šampiona. Ponovo ćemo se roditi kad budemo prvaci. Nadamo se da će imati sreće na žrebu. Uz malo sreće može Zvezda barem da prezimi u... Navijamo za sve. A mi prizivamo najjače protivnike da uživamo u fudbalu. Ugasit će nas. Evo, navijamo za sve naše sportiste, predstoje nam važni mečevi, navijamo svakako za sve i svim srcem smo uz njih. Stigli smo do samog kraja, brzo je prošlo, hvala vam gospodine Mariću. Poštovani gledaoci, ostanite uz program televizije Happy, pratite i naše turske serije, vidimo se i sutra, doviđenja, prijetno.